Obično mladi na pitanje o daljem školovanju odgovaraju još nisam odlučio. Međutim, Tomislav Vujević iz Novih Banovaca, iako 1. septembra nastavlja školovanje u 3. razredu gimnazije u Zemunu, ima jasan plan. Naumio sam da upišem Teološki fakultet u Beogradu. Posećuje svetinje Srpske pravoslavne crkve, najjače utiske nosi iz manastira Ostrog i Dajbabe u Crnoj Gori, a od malena se zanima za teologiju. Pa ja sam crkvu volao još od malena i taj život, ali sam, jak možda negde u 7. 8. razredu, krenuo da razmišljam o tome da postane sveštenik. Inače, njegovi koreni potiču iz kraja gde je rođen Sveti Vasilije Ostroški. Tomislav kaže da sebe u budućnosti vidi u mantiji, spremanje na odricanje jer gradivo na teologiji zahteva mnogo učenja, a deo porodične kuće uredio je u skladu sa svojom odanošću crkvi. Ako Bog da, ovo će jednog dana postati kapela. Ako tako vladika, ja ću mu poslati molbu, ako on odluči, postaće kapela. Poznaje gotovo sve sveštenike u bližoj okolini. Vršnjaci ga podržavaju u opredeljenju da se školuje za sveštenika, zanima se i za kompjutere, svira klavijature i gitaru, a dobro je upoznat sa načinom školovanja na teologiji, ali sa uslovima koje pored fakulteta mora da ispuni da bi postao sveštenik. Postoji dva uslova da neko postane sveštenik. Prvi je onako belo sveštenstvo, to je da se diplomirani teolog oženi i onda se potom rukopoloži u đakonski čin, a onda u sveštenički čin, a drugi je uslov da se neko zamonaši posle završene teološke, kako se zove, teološkog fakulteta i onda da se rukopoloži za sveštenika. Ja sam izabrao ovaj prvi belo sveštenstvo, tako zvano, gde se kandidat ženi. Ima li možda neka kandidatkinja već? Pa, ima. Brat Nikola podržava Tomislava, ali ima drugačije planove. Pa ja sam zadovoljan tom njegovom odlukom i srećan sam što je odlučio da bude sveštenik, mislim da mu to leži. Kako su tvoje opredeljenja, šta ti želiš pa da bude? Pa ja sam sad upisao ekonomsku u Pazovi i želeo bih da postanem advokat. Majka Biljana kaže da je Tomislav od malena voleo knjigu, a njegov otac Ilija je mišljenja da je to pravi poziv za njegovog starijeg sina. Od malena je voleo knjige, bio izdvajao se od ostale dece i težio je ka tome da bude nešto više i krenuo je ka duhovnom putu. Meni je baš drago, to je pravi poziv za njega. On je rođen sad. Da li je možda sveštenički poziv deo porodične tradicije? Da li je neko u prošlosti bio sveštenik? Pa jeste, i sa ženine strane i sa strane moje majke. Pre 20 godina ovakva odluka naišla bi na drugačija reagovanja. Ipak, danas su druga vremena.